Za ovu super salaticu bit će potrebna šargarepa, cvekla, kupus i feta sir uz dodavanje nekih začina. Pa da krenemo. Posoliti. Dodati izrubljenu fetu, ovdje ima 500 g fete. Dodati malo maslinovog ulja. I ja ću dodati ovu mešavinu biljaka za salatu. Salata je veoma zdrava, pre svega, puna je vitamina, a i veoma je ukusna.